Dobroveče, da vas pitam, ima li Tanja? I do tebe došlo, jel? Nima. Nima, evo, povraća po kući, duš u drob, samo što nije ispusla. Nima, Tanja, nima. Ima li Tanja, molim vas, gospodin? Nima, Tanja, kad znao, evo, ote sad, ja sam tebi rekao doće cica na kolita, nema, nema. Jel dobi? E, nije dobila, nije, nema, nema. Sad je i povraća i glava je bolija, je osto, mać se već nazire i nema, Tanja, ja. Nim. Jes, kazao je, bala sad god kući. Nisam ja, ima li, isto. Jes, dojma, ja, hoćete se vi zemala to mlada, kaj je muz brod, zaradi posao malo. Ima li, Tanja, ozbilj. Nema, Tanja, kad govori, nema, nema, ja sam rekao, i zaradi sada, kao kad sam je bala sad i prerani. Ja. Ima li, Tanja, molim vas, ozbilj, bez jezi. Nema, Tanja, kad ti govorim, nema, nema, nije dobila, nije, nema, nema. A ima li, Tanja? E, tak, e, nema, Tanja, nema. I kap? Nema. Evo, pičku.